Ćao svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu na kanalu. Ovo je unboxing epizoda 4, znači danas ćemo unboxati nešto drugo, a to je telefon s kojim snimam. Znači, pošto ne znate niko koji je telefon, će evo reći tu na slici. LG Bello. Otvorit ćemo ovako. Tu je bio telefon. Otvorimo i ovo. Najmoćnije što je maskica leton. Tu su neka opusta i to koje niko ne čita. Znači jedino što dođe dobro je maskica i telefon, naravno. Znači ne znam kako da vam pokažem telefon. Nemam druge kamere, niti drugog telefona da snimim s tim. I eto. Ovo neki kratki unboxing bio. I eto, vidimo se uskoro. Ćao!